I ovo jutro počinjemo kao i svako prelistavanjem štampe da vidimo šta se to događalo kako u toku jučerašnjeg dana, tako i u danima za nama. A sve to radimo sa gospodinom Blažom Markovićem, predsjednikom Sindikata Srbije, kome želim dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naša. I sa gospodinom Nedeljkom Todorovićem, meteorologom. Dobro jutro, gospodine Todoroviću, i vama i dobrodošli. Evo da vidimo šta nam se sve to događalo i u protekle nedelje i u danu za nama, zvašta nešto zanimljivo, ali evo, gospodine Markoviću, prvo što piše, evo, Kurir jeste... Partizan pobedio Zvezdu. A dobro, možemo da... Mora da piše odmah, kako to da... Čestitamo crno-belima. Tako je, šta da radimo? Čestitamo, neizvesno je bila, da? Pa jeste, bila je neizvisna, ali malo mene više briga bilo za ovu, onaj parke, klizali su se jako, pa su se bojao da ne dođe do neke povrede. Ovo sve ostalo je. I Zvezda je u ključnim trenucima upravo zbog klizanja izgubila loptu. Ja sam inače partizanovac, pa trpim to sve. Pa dobro, to se vidi sad, evo, iz priloženog. Mislim, to je najjači događaj. Čestitamo, jeste, i stvarno juče u blizini hala Aleksandar Nikolić bilo dosta vaših kolega, bilo je i dosta ljudi, onako bila je baš lepa atmosfera. Ja živim blizu u tom kraju, zato i znam, svaki put kad je utakmica, znam da je... Trebali ste da se prošetate do hale, malo da lepšate halu gledalce. Pa dobro, možda nekom drugom prilikom, kad sam već u kraju, da. Pa da. Ali čestitamo i našem Đokoviću, koji je pokazao i dokazao zašto je broj jedan i bio i uvek će biti, i zašto jeste, i da je jači od pobede, eto moramo, kad već smo krenuli sa sportskim temama, eto da iskoristimo priliku i na našem Đokoviću čestitamo i da znamo da će sutra da bude onako. Da li ima neke reči, emfazme, bilo koje da kažemo nešto lepo, da nešto nismo lepo rekli o Đokoviću. Lepo je kad kaže igram za Srbiju, za narod ovde u Srbiji i naravno za svoje pobede i tako. Da li ima nešto lepše? Ne, slažem se, ali evo, kad smo već pomenuli sad i Đokovića, malo smo otišli sa teme, ali vratit ćemo se pregršt tema svakako ovde za komentarisati. Da li ima mesta politici u sportu? Videli smo šta se dešavalo sa njegovim ocem, potpuno jedna iskrivljena slika od strane stranih medija, zapadnih medija i tako dalje. Prema tome, kako se sve to vama čini? Politika je uvek bila u sportu. I u prošlom veku i u sada. Ništa se manja nije povremeno. Zavisi sve. Đoković je dosta napravio i dosta je proslavio Srbiju u tom pravcu i svaki potez se gleda nešto što bi označilo. Pogotovo što svako treba da ima svoj stav. To ovde što sam uvek govorio za ovim stolom, a to je da Srbija je jedna od najdemokratičnijih zemlja i pretpostavljam da je i otac Novaka Srđan rekao u tom pravcu, ima stav svoje, ima svoje mišljenje i to je to. Oni su to odmah iskrivili. I prošle godine smo videli da ima politike u sportu kada je Novak tretiran na način. Jasno je to kad mu je bilo zabranjeno u Melbourneu, kad je to sve igra. Evo sad je već na domak da osvoji to prvo mesto. Ne znam kako će se to sve odvijati. Želim svima sreći, naravno i našem Novaku da to uzme tu u Melbourneu, ali eto opet prete Amerikanci da tamo neće igrati, ja sad ne znam, ja sam slabo to razumem gde oni igraju te, ja nisam nikad voleo u tenisu, u moje doba kad sam ja bio mlad, onda se više pikao fudbal nego i košarka, ali tenis je bio uvijek više, kaže, za žene, a ne za muškarce. Ali sad je Novak nam sve izbacio, dočaro sport, dočaro sve. Ma i pokazao je sada, evo, konkretno na ovom turniru da mu ne može niko ništa. Ne može mu niko ništa. Da, rekao mu je, dobro je rekao, jednom ja nemam 35, imam 25 i to je to. To je lepo kad čovjek osjeća. Znači, još ćemo ga gledati do 40. Tamo i nek bude igra. Bože zdravlja, da. Pa neka igra, šta čovjek. Na ponos ima nama, apsolutno. Neka igra koliko god ga zdravlja i te. Ako ne možemo zbog ničeg drugog, onda bar zbog toga. Ali mislim da imamo još dosta stvari s čime ćemo se ponositi u budućnosti. Da. Gospodine Todoroviću, stigla nam je prava zima, u pravom smislu. A nije to to, jel da? To je beogradska zima. To je beogradska zima. Pa dobro, činjenica je da evo ja kao beogradsko dete pred 20 godina zimu pamtim nešto drugačije u odnosu na evo konkretno sad 2022-2023. Ali stigla nam je sneg na radost možda najmlađih građana, ali možda i nas malo starih. Pa dobro, jeste malo poslednjih godina, da kažemo, nedostaje snega, pogotovo za decu. Oskudne su ove posljednje zime sa snežnim pokrovom i nije neka hladnoća. Možda građani, ja sada podsjetim, posljednja, ajde da kažemo prva posljednja, ne tako jaka zima, bila je 2017. U januar je bio jedan hladan period i čak se i Dunav zaledio i bilo je nešto snega. Nije bilo mnogo snega, ali je bilo hladno, tako da kažem.
ali decembar i posle februara su bili topli. Ali ono podsjećanje, ono kad vi kažete sećate se, pa tako dalje. 2012. ili 2013. Tako, to sam htjela da kažem, znači u februaru 2012. Bilo vanredno stanje, ako se ja dobro sećam. Tad sam bila srednjoškolac i znam da nismo išli u školu te godine, odnosno taj period. Baš ceo mesec, stvari, ajde da kažemo, prvo da kažem da je prva polovina zime, znači decembar i do polovine januara bilo toplo kao i ove godine, ove zime, ali onda kad je naišla hladnoća, pao je dobar sneg, praktično u svim mestima Srbije bilo ono od 40, 50, 60 centimetara snega u planinskim predelima i preko metar, što je bilo zanimljivo, bilo je ovim nižim predelima, uključujući Beograd, takozvanih 20 ledenih dana, što znači sve vreme temperatura ispod 0 stepeni, Sava i Dunav zaleđen, ne samo Dunav koji je češće malo zaleđen, ali i Sava. Tako da je to bila jedna epizoda, ja bih rekao epizoda, ali nije čitava zima bila hladna, ali da to doprinosi da cela zima bude nešto hladnija, tako ocenjena. Tako da je ta epizoda baš bila ekstremna u posljednjih možda nekih 20 godina. A kakva će nam evo sada biti vreme do kraja zime? Sad smo dočekali sneg, da li će se sneg zadržavati? Nema nagoveštaja neke ozbiljne hladnoće, tako da kažem. Tu negde do 10. 15. da, tako negde. Do 12. čini mi se, ili do 15. je bilo relativno toplo. Imali smo i dosta i kiše, i bilo i oni poplova zbog obrane kiše. Tek pri kraju tog kišnog perioda došao je hladan vazduh, tako da je pao sneg u planinskim predelima. I zahladilo, znači bit će narednih jedno 7-8 dana bit će ovaj karakter vremena. Znači ni mnogo hladno, ni za sve oni koji planiraju zimske godišnje odmore, svakako preporučujete neku od naših sjajnih planina, bit će snega, pretpostavljam, i tokom februara. Da, pa isto ovako, sad u ponedjeljak, utorak sledim blagi porast temperature. Umjesto ovih maksimalnih 1, 2 ili 3, bit će negde možda oko 4, 5, 6, što znači da bi se na nekim visinama, oko 1000 metara, što je visina Zlatibora, ovaj sneg malo počeo da topi. A tamo ga nema baš toliko mnogo. Možda ga ima nekih 20, možda 30 centimetara, kako koja padina, kako bih rekao. Ali na visinama iznad 1500 metara, to su Stara planina, Kopaonik i neke druge planine, ne znam da li imaju skijaške terene ili nešto slično, ali za odmor može da posluži u svakom slučaju ko želi sneg. Tamo ima dosta zaliha snega, na primjer na Kopaoniku ga ima preko 60 centimetara i to će da se zadrži. Ove visine, oko 800.000, su malo po znakom pitanja, ali ajde da kažemo narednih jedno 7 do 10 dana, a ne bi bilo nekih značajnijih promjena u vremenskim prilikama, znači bit će sa ovim blagim otopljenjem početkom naredne sedmice malo kiše, u njih pričam za niže predele, malo kiše, možda u noćnim satima malo kratkotrajnog slabog snega, znači nema nekih ozbiljnih većih padavina koje bi značajno promenile situaciju. Možda i sljedeći vikend, taj je tamo negde, koji je to, 3., 4., 5. već, ne znam tačno datum, bilo bi opet blagi pad temperature. Ali sve je to tu negde, znači maksimalne temperature, uglavnom nešto, nekoliko stepeni, iznad 0 stepeni, tako da to nije neka prava zima, oštra zima, kako bih rekao. Nije ono na što smo navikli, je li tako? Ne može nam sneg ništa ako u duši nekog vole. Tačno. Jeste, ako nas grejio. Ja bih vas isto podsjetio, to je za vreme još Jugoslavije, Titove, kada je napadao onaj sneg, kada je bio blokiran sav saobraćaj. Ne znam da li se sećate, ja sam bio mali. Ima dosta godina. I onda je čuvena jedna rečenica tada, floskula bila, ništa nas ne sme iznenaditi, a sneg nas je iznenadio. Ja mislim da je bila jača ta zima nego ova. Dobro, to je starija. A ne, zato ja kažem epizode, jel? Da, ovo mlađima, ovo 2012. Ima zapisanih, tačno. Za nas mlađe, hvala. Ali ajde da kažem onako iz prve ruke što se sećam, ali ima to zapisano. Evo, kada već govorimo o tom sećanju i kada govorimo, eto, i tim, ajde da kažem, poslednjih godinama, da. Ali da pitamo za Košovo, da pitamo za vetar, opet je to moj subjektivni osjećaj. Evo, gospodin Todorović, vi mene ispravite ako grešim, ali čini se da je ranijih godina dosta više i jače duvala Košova, barem u Beogradu. Nije, to je samo subjektivni osjećaj. Nije, to je vaše sećanje. Nešto nema vetra, znam, pamtim, novembar, decembar, to su tako jaki udari vetra. Ne, kad gledamo malo na duži period, nekoliko decenija unazad, nešto malo češće pojava i, da kažem, veća, jači intenzitet Koše bio je tamo negde 60. i 70. godina. Znači, to je 50-60 godina pre toga. Ali posljednjih nekoliko decenija nema neke bitne promjene. Znači,
košava duva kad joj se namesti situacija. Nije ono kada ljudi kažu, znate, nema vetra, malo da pročisti vazduh. Pa dobro, znam ja to. Ja nisam neki velik stručnjak, evo, ali nema. Sagovornik moj koji je stručnjak, jel? Ali ja mislim da se malo klima pomeri. Nije. Nije. To sam i ja isto. Da vas razočaram, nije. To i mene, gospodin Todorović, prošle i pretprošle godine kada smo sarađivali. Ja sam ubeđena bila i čak sam i pozvala gospodina Todorovića da mi da izjavu kako je klima promenjena u proteklih, recimo, 50-a godina. I prvo što ste mi rekli, Andreja, evo, odmah da vas razočaram, apsolutno se ništa značajno nije promenilo, iako se svima nama, evo, možemo upravo da pomenemo i to, klimatske promene, to je tema, jedna od značajnijih tema na globalnom nivou. Ljudi su već ozbiljno krenuli time da se bave i da o tome razmišljaju. Ali nije čisto stručna meteorološka tema. Nego? Pa malo pozadi kao i u sportu ima politike. Dobro, stoji, da. Da se svašta nešto ima politično pozadinu. Recimo, severni pol se topi. To je fakat istina. Poslednjih 10 godina... Ne znam, ako gledamo ove životinje o belim medvedima, oni više ne mogu da love onako kao što su lovili. Evo, vidite, evo sad odmah da kažem. Ja to gledam ove emisije životinje. Isto takođe i ja, i sudeći po tim emisijama, u problemu smo. Da vam kažem, ja ni malo, vi kao moji sagovornik i ovde zajedno i koleginji, sagovornica naša Andreja, koja vodi ovo, ja neću da sumnjam da vi sa apsolutno, ja vam verujem. Ali, znate kako ja gledam televizor... Ali mediji imaju selektivni izbor. Nema, ja nisam iz medija, ja sam iz televizora, gledam život. Gledamo sa te naučne strane. Evo kad ste spomenuli ovaj polarne medvede. Pre 50 godina, znači tamo 70-ih godina, pošto su jedinke počeli da broje i označavaju, znate, ono markiraju pa i znaju tačno koliko ih ima, ne baš ne u svaku pojedinaču, ali u hiljadama. Pre nekih tamo 70-ih godina, populacija polarnih medveda bila je oko 8 ili do 10 hiljada, između 8 i 10 hiljada. Sad, što bi ja rekao, nagradno pitanje, šta mislite koliko ih ima sada? Ne znam, nisam lovac, mogu bi i samo hraniti, ali sam sebe tamo... Pa to je ona priča. Koliko ih ima? 4 puta više. Imaju oni dovoljno hrane, nego zloupotrebljavaju priču emocijama da ljude, kako bi rekao, privole... da se sažaljevaju kako su i medvedi ugroženi zbog promene klime. Razumete, malo manipulacija, malo manipulacija. Ali činjenica da, evo, ja sam pronašla jedan podatak, ispravite me ako grešim, opet ja negde se, pored toga što čitamo i naše medije, naravno čitamo i strane medije, vaše kolege prognoziraju da će najtoplija biti 2024. godina i da se u određenim vremenskim intervalima naša planeta zagreva i da je u odnosu, recimo, na prethodni period sama temperatura porasla za 1 ili 2 stepena. Pa dobro, pazite ovako, vremenske prilike i te neke srednje temperature variraju od godine do godine, od decenije do decenije. Ajde da kažemo, posljednjih 100 godina temperatura jeste porasla na globalnom nivou za nekih 0,8, 0,9 stepena. Ajde neka bude i 1 stepen. Da zaokružimo, da? Da, da zaokružimo, da ne cepidlačimo. Teško priznanje, prizno je. Ali... Dobro, polako, tek smo krenuli. Ali da vam kažem, to nije promjena klime. Razumete, klima podrazumeva mnogo, mnogo i drugi parametar temperature. A čekajte, gospodine, opet moram, daleko toga da vam, ali ja pamtim, recimo, novembar, mesec, kad krenu slave, to smo išli u skafanderima na slave. Pa dobro, vi pamtite... Bilo pre nekih 20 godina, opet, to je subjektivno, ne može se bilo što zasnovati na mom pamću. Da, izvinjam se, vi pamtite samo onaj ekstremni događaj koji ste zapamtili. To pamtim još iz detinjstva. Ali ono između ne pamtite. Dobro. Znači, jedino su merodavni... instrumentalni podaci koji su zapisani u dnevnicima meteorološkim, pa kad se pogleda, to se vidi jedne godine. Koliko se govori o klimatskim promenama, koliko je to značajna tema, šta zapravo podrazumevaju te promene i zašto se evo u svetu toliko stavlja akcenat na tu temu? Ja sam vam tako diskretno rekao da je u pozadini politika, ali ako ćete sa stručne strane da objašnjavamo, može i ono drugo strane, ali... Može i politički. Može, ali to malo. Ima ljudi koji su, citirat ću neke, pošto ja nisam pratila revnosno toliko politike, ali politikolozi svetski pa i naši, to možda čujete na vašoj televiziji. Pa i vi ste vezani za politiku, realno. Ako morate, kažete nešto, ima i politike iza. Da. Poznajete politike. Pa dobro. Ne bi mogli da sad pričamo ovdje. Znači, nisam ja... Mi smo polupolitici. Ne, nisam ja to otkrio, nego to su ljudi drugi koji se bave politikom otkrili. Politikolog. Dobro. Ajde sada da spomenem Mišu Đurkovića, on je naš poznati politik, on je još pre nekih 10 godina objavio knjigu
tamni koridori moći, čini mi se se tako zove. I u jednom tom delom segmentu nekoliko strana je obradio i temu upravo klimatske promjene, šta, ko stoji, kako ide u pozadini. I sad da ne pričam dalje, nisam čitao sve detalje, ali imam izvučen neki citat, sažetak svega njegovih misli, zaključka. Kaže, to je, kako je on to definisao, to je prikriveno ispoljavanje moći koje se putem medija nameće građanstvu u cilju manipulacije, vladanja, poništavanja nacija i tako dalje. Možda nije baš do detalja tako, ali u svakom slučaju riječ je o manipulaciji. Znači, nije on jedini. Znači, da to je ovo, ali ajde, ja neću toliko da detaljišam u vezi toga, ali gledajući sa čisto meteorološke strane, priča o klimatskim promjenama zasniva, to je priča je zasnovana na tome da je čovjek krivac zato što emituje gasove sa efektom staklene bašte, pre svega ugljen dioksid, i da zbog toga temperatura raste. E sada, u svetu nije tako jedinstveno mišljenje, to je samo jedna strana koja je preovlađajuća u medijima i u javnosti. Nije slučajno, zato što stoji politika iza toga. Ali kad uzmete i drugu stranu, koja drugačije misli, to je misli suprotno, i koja kaže da ugljen dioksid ne može da menja, ne utiče na temperaturu vazduha, nego suprotno. Ugljen dioksid je pre svega koristan gas, nije štetan gas, služi svim biljkama na ovoj planeti za ishranu, za stvaranje biljne mase. Biljna masa služi za ishranu životinja i ljudi. Ali evo, kad ste pomenuli faktor čoveka, sećamo se svi kada je krenula pandemija koronavirusa, pa su nas zatvorili na jedno otprilike dva meseca. Koliko se zapravo život, u pravom smislu te reči, vratio? Znamo da su se i delfini vratili u određene delove gde, na primjer, nisu dolazili, da su se životinje konačno opustile. Ali to je zbog toga što su ljudi generalno već decenijama ili stoljećima... Ispada smo štetočine. Ljudi kao vrsta na ovoj planeti otima životni prostor životinjama. I normalno kad su ljudi agresivni, em što im zauzimaju stanište, em ih ubijaju, i ove polarne medvede su ubijali. I znate zašto im porasla populacija? Zato što je 70. godina uvedena zabrana lova. Znači, nema veze sa klimom mnogo njihove populacije, nego koliko ljudi ubiju jedinki, toliko se te populacije smanjuju ili se povećavaju ako ih malo paze. Tako da tih godina, kad je to što ste primetili u vezi zatvaranja, da su određene vrste, pošto su ljudi malo kao, ajde, po tim nekim merama manje kretali van gradova, ili ne znam nija kako bi nazvao, tim nekim staništima, onda su počele te određene vrste da se malo šire, čak i da dolaze u gradove i tako dalje. Ali one dolaze tamo gde imaju hranu. Znači, to je njihovo merilo gde se one kreću i gde borave. Tako da čovjek im remeti prirodni ritam i on je, po mom mišljenju, najveća štetočina na planeti što se tiče života. Ne računam ove ugljen dioksida, to je zanemarljivo. To nema nikakvu ulogu na klimu. I tome nećemo, sigurno. Ali u svakom slučaju, dakle, čovjek je najveći predator. Tako da najviše utiče na sve promene, sečom šume i tog prirodnog klime i vazduha. Ali već kad smo kod belih medveda, evo, ja sam, da vam kažem iskreno, da se mi vratimo na našu Srbiju. I dobio sam jako puno nekih, da spomenem ovde, problem azila i životinja i psa koje imaju... Hvala vam što ste spomenuli to. Ja bih te zamolio, Andreja, recimo od Bora na ovamo, ljudi su me zaista zamolili da ja to iznesem ovde javno, jer je zaista problem. To su svi humane ljudi, pošteni ljudi, oni ne tražu pare, nego da im se kupi hrana, da se obezbede dobri uslovi za te pse. Mi smo to uradili da se oni razmnože i tako. To je naš najveći prijatelj. On je spasio, pas nije mačka. Mačka će se snaći, evo sad ova koja sad pruža. Evo, upravo tražimo ovu našu studijsku macu koju smo videli da je to negde. Ona će otići i uloviti miša i snaći se. A pas neće nikad. On će jednostavno uginuti, jer nema ko da ga nahrani. I to je najveći naš problem. I mislim da Andreju nekim narednim... To je najveći naš greh, jer mi smo krivi što ima toliko životinja na ulici. To je isključivo, ja to odgovorno tvrdim, ja kod kući imam dva udomljena psa, ja odgovorno tvrdim da je isključivo naša odgovornost zašto ima toliko napuštenih životinja.
Pa eto, postoji jedan od razloga, možda za mene najbitniji. Ja sam o tome razmišljao kad su me ljudi na neki način skrenuli pažnju misli pre tom pravcu. Dakle, uzmu dok je štene malo i svima je simpatično, te se igraju, te ovo, te on, nego pas menja svoj karakter. Od 9 meseci promeni svoj karakter i možda bude opasan, pa možda bude maza. Tako da, svi imaju svoj karakter i onda... Pogrešno je uzimati psa da bi se neko sa njim igrao i da bi neko imao kućnog ljubimca u svojstvu igračke, to je živo biće, to je član porodice. I roditelji, svi vi koji kupujete deci pse da im budu igračke, nemojte im kupovati. To je kratkog daha briga. Tako je. Ali u svakom slučaju, da to je, sad i psiholozi kažu da je to dođe kao terapija, ako je pas pored vas i da se mazite i da... svoju energiju negate, on prihvata, on stavi glavu. A ne, to je mačka. Meni je mali stan i ja ne mogu da, i ovako je, ne mogu da se susrećem, a ja volim pse koji mene čuvaju, ne ja njih, pa smo se tako obrnuli ovdje. Da se vratimo mi aktualnim temama, evo pregršt ovde naslova, ali da vidimo prvo ono što je meni sad posebno privuklo pažnju i tamo nema od gospodine Markoviću da nam kažete šta se novo dešava. Kurir piše, tajna kačketa Belivuk nosio specijalnu kapu otpornu na udarce. Koliko to zvuči? Zvuči zanimljivo. Naravno, sve je pod znakom pitanja, ali evo, piše Kurir. Mnogi su mislili da je crni kačkit samo deo imidža vođe zloglasnog klana, ali ispostavilo se da to u stvari kamuflirana kaciga koju je nosio u strahu od napada. Sa blagim osmehom me gledate dok je ovo čitam koliko je. To je meni naučna fantastika. Dakle, pokrije ovo, a lice nije, jel? Ako se ja dobro razumem. Jeste, sad ćemo dužiti. Ajdemo da vidimo sliku. Lepo što kaže, jeste, tačno se u prvom planu i vidi fotografija Belivuka, ali stvarno se dosta ljudi pitalo da li je to služi za sreću, da li mu je to neka majlija, da li je to deo imidža, da li je to šta predstavlja njegov crni kačket. Ja još nisam čuo da postoji kačket, a da možem nešto ga zaštititi. Jer pazite, kako kažem, u Srbiji kažu nemoj da te udarim u sred čela, tako da ne znam šta bi to njega spasilo. Evo piše, nosio je i običan, kažu kačke. A nosio je i običan. Pa dobro, vidite da vam kažem, naravno da ja ne sumnjam u to, ali ja nisam čuo. Kažu da ima, ne, evo sad šalu na stranu, kažu da je kačket bio ojačan iznutra i da je bio otporan na udarce. Pa postoji... Na udarac od strane, da. Znači, postoji da je možda delovao da udari palicama, ali on je imao takvo obezbeđenje da njemu niste mogli da priđete. Ja to sam video. Da, nisam video, video sam. Čovjek je bio u freestyleru sada što je bio, tu je bilo njegovo obezbeđenje, ne trebamo ništa da oko toga tajimo, ali u svakom slučaju da je on... da nije mogao neko da dođe sad sa palicom i da ga udari u glavu, to je meni bio bez kape, ja nisam vidio baš kapu tamo unutra, ali šta ćemo da pričamo čoveku koji je zajedno sedeo u loži sa direktorom Rebićem i on čovjek ne zna da je to bio Belivuk, direktor policije i tako dalje, tako da ne znam šta da vam kažem. Znate da je on otišao, ja Andreja uvek stalno ponavljam, znate vi da je on otišao sada u istražni zatvor bez prekršajne kazne u saobraćaju. Da, tome smo baš pričali, to je jedan od zanimljivih podataka. Da li je to normalno? Pa nije. Znači ima to. Dakle, sve će polako da dođe na svoje. Sve ovo što se radi doći na svoje. Mora da dođe na svoje. Ne može da ostane tako kako je i da pričamo bajke o Belivuku i sad. Sad je ispada da je Belivuk uzao pod ruku Rebića i doveo ga tamo, aj tu sedi, moraju da sedim da se ustavim. More slika ima. Mnogo čini mi se, opet je to moj subjektivni osjećaj i vi ćete me ispraviti. Ako grešim, nismo najsjajnije počeli ovu godinu, barem kada govorimo o kronici, pregršt naslova, dešavanja i tako dalje. I evo jedna od vesti koja je se dogodila juče i koja je beležala jučerašnji dan jeste horor na Voždovcu gde je žena pokušala da usmrti supruga. Uspela je čak i da ga povredi nožem u vrat. Šta se dešava? Šta je sa ljudima? Zašto smo toliko netrpeli? Ja to je preživao mu. Jeste. E pa ja to govorim zločin i strasti. Mora da je povredio puno. Žena ne odlučuje baš... Uvek se postavlja pitanje kada kažu evo žena je povredio. Zašto? Možda je trpela nasilje 15 godina pa je došlo rod. Neće ni jedna žena nasrnuti, ako je normalno, psihofizički, ako je normalno, neće nasrnuti ako je već toliko povređena na muškarca. Da je to loše, loše.
Znači, ne mogu da kažem. Ja nisam sad u svojstvu... A možda i bilo je samo odbrani, sad mi možda previše brzo donosimo zaključak. Mi previše brzo, isto ko za onaj leš, izvinjavam se, vi ćete naravno dati komentar. Ali ovaj, koji za onaj leš, našli su ovu, pa na kraju ne zna se koji je pol, a znate za Anu i tako, to je strašno, razumete. Pronašli su leš Ane Volš, to je nastav, je li tako? Dobro. Ispod, kad otvorimo malo, drugačiji sadržaj. Sadržaj oko kuće majke Volša, Brana i onda sve to tako polako ide u nekom i onda kad čitati na kraju ispade da je leš koji se raspadao, koji nije više u tom stanju da se može pogledati, niti se zna pol, ni da li je muško, ni da li je žensko. A pre toga pišemo da je isetkana na komade, da smo našli delove tela, da je sve to. Dakle, opet kažem, policija mora da radi u apsolutnoj tišini, američka policija da radi i sve što prenose njihovi mediji, to prenose sa ovih prostora. Znači, sa naših prostora prenose tamo. Tamo je to strogo zabranjeno. Zamislite da kaže, e, ovo je Ana Velš u Washington Post, dođe, ovo je Leš Ane. A nije, to je, kad se malo razredi, to je neko... Dobro, čini se da su i tamo njima zapadni mediji malo odmagali kada je u pitanju istraga i da oni stvarno ljudi nisu mogli... Mogu da se karakteriši kao ometanje istrage u krajnjem slučaju. Pa, vidite da vam kažem, ja to volim da spomenem. Kad mi kažu tri dana se čeka na obdukcioni nalaz, to mi meni malo izlači naučna fantastika. Jer, recimo, oni, Amerikanci, jako puno ulažu u laboratorije. Pa imaju laboratorije, da vam ne kažem, da on je više miliona dolara u te laboratorije. Tako da meni to DNK po pet dana se čeka, da li je njen ili nije. To meni, kako zvuči, čak i mi ovde za dan, dva rešimo takve stvari. Evo, rešili smo, kolege iz trećeg odeljenja su rešili ono ubistvo na Zvezdari, beše ona devojka što je udavljena, je li tako već znao? Studentkinje, jeste, 26 godina. Da je udavljena, da znači forenzika... Dokle se stiglo sa tom? On je, potraga je ispisana, Interpol ga traži. Jeste, on je musliman iz Crne Gore, dobrog imunskog stanja. Jeste, otišao on više nikad, ne znam da li ćemo se vratiti. Znate, on je iz imućne porodice i to je, on se malo pravda i posle je nestalo s time. I ovdje smo već polako, kažu mi kolege, na tragu, radi se veze ove dve starije osobe, dve žene, što je udaljena, najverovatnije, koristoljublja, tu je zaprećena kazna. Pričate o ovome što se dogodilo na Bežanijskoj kosi? Da, jeste. Da, dve sestre starije. Jeste videli, gospodine Todorović, tu vesti? Ne, nisam, površno sam samo čuo vesti, tako ne bi znao detalje. Ali to se sve dešava, evo, kada pogledate hronološki, od kad smo ušli u 2023. svaki dan, neka vesti iz Crne Hronike. Primetno se ovako, pošto ja ne pratim redovno nekim štampu, onda utisak mi je da je baš nešto učestvala su ta... Nesrećni slučaj, po znacima navoda. Pa kao klima, ako kažete vi da niste promenila, Ćut se čoveku promenio, mnoge stvari nije... Stil života posljednjih decenija je... U stvari, koliko nam se promenila Ćut? Stil života, stil života. Zašto smo toliko... Jagma za... U svakom slučaju bolje da kaže, čak i na neke stvari klima utiče, jel, ako sam dobro... Utiču vremenske prilike, svojim delom nekim, ali nije to, to je samo površina. Ali ja mislim da je u pitanju kod tih ljudi besporice da dođe na brzi način para i da ne gledaju bez kupovnosti, da gledaju samo da ubiju čoveka. Evo, ovde se radi o rođaku, nevjerovatno. Ja ne smem dalje da pričam, radi se o rođaku koji je usmrtio, gde su prodale te dve jadne osobe, su prodale svoje imanja i došle do tako do novaca. Nestao je, ali znate kako je, kad se odmah ne odreaguje, to je ta, ja insistiram na toj saradnji sa građanima, razumete, znači da je ta bila saradnja na vreme. Koliko smo česti u tome da se umešamo, evo sad pričam iz prakse, pitam vas kao ljude uopšte, sada ćemo zanemariti vaše profesije, tu smo da prijavimo ukoliko je buka, ukoliko je žurka, ukoliko mlađi građani, studenti su bučni, glasni iz dana u dan, međutim kada čujemo da je u pitanju agresivna nota, kada čujemo da se možda muž i žena svađaju ili članovi porodice, onda negde odlučujemo da se ne mešamo.
Pa, koliko ja sišem utisak, većina građana... Ne, a vi vozite, ne? Ne. Jeste osetila koliko su ljudi nervozni ako staneš, pa slučajno pogledaš neko te zove. Što se vožnje tiče, ja sam osetljiva vrlo na tu temu, zato što u Beogradu, i možda će me neko stvarno zbog ovoga pogrešno shvatiti, u Beogradu svako ima dozvolu i u Beogradu ispada da svako može da vozi. Ali moraš da razumeš, nisam mislio na to, da li dozvola. A, dobro, evo, odmah, čim se pomene saobraćaj, ja daleko, ljudi psihofizički zdravi, ljudi tamo imaju pregledi, polože, ako polože, to je to. Nego se radi o tome koliko su ljudi nervozni. Vidi se karakter čoveka kad sedne. Ako ne kreneš odmah, ja sam jutros kad sam dolazio ovde, ako ne krenem odmah, isto tog sekunda, kad je on zamislio da ja trebam da krenem, odmah svira na sirenu i sad... Ali evo, kakvi smo, kad smo se već pomenuli teme, kakvi smo mi ovde u Beogradu vozači? Znam da ljudi koji dolaze... Mi smo najbolji vozači, ja verujem da smo najbolji, jer pazite, nemamo više, mi na Čukarici više nemamo gde da se parkiramo. Pa dobro, to je. Deca su porasla, ako je četvoročlana porodica, hvala Bogu, moji svi voze, e sad imamo za sada... jedno auto koje koristimo. To je retkost, Boga. Ali ima ljudi koji, deca imaju, zašto da ne, to nije danas teško kupiti, kupu bake, kupu deke. A to više nije luksus, sad je luksus platiti. A da, i onda nema gdje da se parkiraju ljudi. Ali najteže mi je, kaže, prodaje auto, pa deset, tako prodaje se. Eto mi je najteže, zauzima meni parking. Jednostavno se ne pomere i samo prodaju auto. Eto je jedna od stvari koje treba da... da vide komunalna policija, da se vidi. Zato postoji parking ove i... Znam je umeće danas naći parking mesto, pogotovo u užem centru Beograda. Evo, gospodin Sudorović, i vi ste, pretpostavljam, vozač. Jesam, ali retko dolazim autom u centar grada. Ali evo, kako se vama čini, baš ovo što sam ja rekla, pa je gospodin Marković rekao, nisam na to mislio. Čini se da stvarno u Beogradu ima raznih vozača. Ja, kad idem peške, normalno, češće idem peške, retko kad ulazim automobilom. I kad idem automobilom, vidim tačno po ponašanju vozača, njihovom manevrisanju, tako vidi se njegov karakter, ličnost. Nervozni, napeti. Osjeća se. Mi koji smo iz ove službe, kao i vi, naravno da osjetimo sve. Andreja je već učila uz nas, da vam kažem. Naučila je policajac biti. Znači ima onih mirnih, stabilnih, pažljivih. Znači znaju da je u saobraćaju ipak... rizik nezgode daleko veći nego... Odgovornih vozača, da. Ali mislim da je tu negde, kad bi odredio procenat jednih i drugih, to je približno isto. Polovina vozača ne daje migavac pri skretanju. To je tačno. Čak i ima ona urbana legenda da nam je paučina tu negde kod migavca. To je elementarna stvar. Ja zaključujem, znači, on zna gde ide i baš ga briga za drugoga... Da obavesti i ostale učesnike. Ali to je elementarna stvar ponašanja... Pa ima, iskreno da vam kažem, ima obaveštenja kad ima kolege, kad moje saobraćajci, kad ima obaveštenja, svi zmigaju, svi su... A to smo taj solidarnost na ozača. Mi smo solidarni, a nemojmo baš tako je. Dobro, što se toga tiče, stvarno jesmo, iako je to protivzakonito, ali činjenica je da smo, ako ništa drugo, barem upozoreni smo, ipak smo upozoreni, pa eto šta... Dobro, to za ovu gradsku vožnju... Evo i da zaključimo... Moje kolege uopšte nemaju nikakve empatije prema meni i tako dalje, kazni me, pa kaže, idi reši tamo sa šefovima, a šef dođe i kaže, to je već prošlo kroz protokol. I gotovo i dobijete kaznu. Nemoj se briše iz kompjutera. Ali svakako, evo, iskoristit ćemo priliku, time ćemo i završiti ovaj razgovor, da upozorimo sve vozače, pogotovo sada u ovom periodu kada nisu baš uslovi najbolji. Pažljivo. Primereno uslovima, da li je to kiša, sneg, sunce, nije bitno, i gustini, to je trećenje saobraćaja. I zimski gume, normalno, zna se. Znači, pažljivo, bez žurbe, stići će svi. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju i što smo ovako lepo i raspoloženi otvorili ovaj prvi dan vikenda. Hvala vam još jednom.